Veliki pozdrav, vreme je za novo izdanje Hronike okruga na dlan. Zaokružujemo još jednu radnu nedelju, mnogo interesantnih dešavanja, ne samo ove nedelje, eto tako je bilo i danas. Danas na početku govorimo o infrastrukturi, naime o projektima koje će Pirot realizovati do 2028. godine, tako je rečeno danas u gradskoj upravi, na događaju kojem je prisustvovao veliki broj predstavnika medija. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić obratio se praktično građanima. 21 projekat u naredne 4 godine, čućete kompletan izveštaj. Kada govorimo o infrastrukturi, treba napomenuti da su u toku i radovi na uređenju kanala u Barije Čifliku, jer je operativnim planom odbrane od poplava predviđeno čišćenje i uređenje kanala u nekim selima. Naša ekipa bila je na licu mesta. Između ostalo, govorit ćemo i o novim uslugama gradske uprave. Ono što sa sigurnošću obeležava dan za nama je mjuzikl Neki to vole vruće. Bilo je sjajno sinoć u Pirotu, a ansambl Niškog narodnog pozorišta pobroje sve simpatije pirotske publike. Pratili smo i taj događaj za sve one koji nisu imali prilike da pogledaju ovu izvanrednu predstavu i ovo je preporuka za sve one koji to žele da to urade u što kraćem roku. Pričamo i o sportskim temama. Radnički sutra igra utakmicu posljednjeg 30. kola. Ovo je i najava, ali smo, tačnije sam nešto ranije razgovarala i sa džudistima džudo kluba IPO 010. Ostvaruju izvanredne rezultate, nemaju prostora za predah i već su u putu na Evropski kup mladih koji se ovoga puta organizuje i održava u Mađarskoj. Ovo su, da kažemo, samo neke od tema. Ostanite uz nas u narednih 30 minuta. Predstavljen 21 veliki projekat koji će grad Pirot realizovati u naredne 4 godine. U toku radovi na uređenju kanala u Barije Čifliku. Mjuzikal Neki to vole vruće pobrao sve simpatije pirotske publike. Samo vredan rad donosi dobar plod, ali vremenske nepogode često dođu kao nezvan gost. Zaštiti poljoprivredna dobra u slučaju oluje. Obezbedi vinograde od udara groma. Budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj, osiguranje poljoprivrede. Dunav osiguranje. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je predstavio 21 veliki projekat koji će grad realizovati u naredne 4 godine. Da čujemo kompletan izveštaj. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je građanima, predstavnicima medija, direktorima preduzeća i ustanova i saradnicima prezentovao 21 projekat koji će grad realizovati u naredne 4 godine, a u saradnji sa državom i partnerima. Pirot se kontinuirano razvija u poslednjih 10 godina i taj trend će se nastaviti i bržim tempom. Ulaže se u sve oblasti života Pirota i dosadašnji pozitivni rezultati daju nam podstrek da ciljevi koje želimo da ostvarimo budu još ambiciozniji, rekao je Vasić. Predstavio je strateške infrastrukturne i projekte u oblasti zaštite životne sredine, projekte za budućnost, izobrazovanja, kulturne i projekte u oblasti razvoja turizma, sportske infrastrukture i populacione politike. Jedan od najvažnijih strateških projekata je otvaranje visokoškolske ustanove u Pirotu. Ja mislim da je fundamentalno važno za ovaj deo Srbije da u okviru univerziteta u Nišu ima fakultet tipa fakulteta organizacionih nauka, zbog toga što će to preokrenuti tok odlaska mladih ka Pirotu. Pirot će biti grad u kojem mladi dolaze, a ne grad iz koga mladi odlaze zbog toga što moraju da se školuju. Sa druge strane, univerzitet u Nišu će postati komparativniji drugim univerzitetima, jer univerzitet u Nišu nema fakultet ovog tipa i ono što je pozitivna vest koju sam već i saopštio u prethodnom periodu, Senat univerziteta u Nišu je podržao naše nastojanje, time što je doneo odluku da podržava otvaranje novih fakulteta u okviru Univerziteta u Nišu. Ali nije doneta odluka o osnivanju fakulteta, tako da je aplauz malo preuranjen, ali nadam se da će i toga biti.
pronalazak strateškog partnera za Tigar AD takođe je prioritet u narednom periodu. Tigar AD je strateški bitan za razvoj našeg grada i mislimo da je pronalazak strateškog partnera iz iste industrije veoma važan, da će on unaprediti ne samo privredni ambijent, nego preko direktnog zapošljavanja, još više indirektnog zapošljavanja, unaprediti čitav region, ne samo grad. Mi smo takođe tu napravili neke pomake, u saradnji smo sa i u razgovori sa Ministarstvom privrede i ja se nadam da će u ovom periodu zaista doći do pronalaska strateškog partnera za Tigar AD. Povratak vojske je izrazito važan strateški projekat, ocenjuje Vasić. Javnost takođe zna da je to moja stara ideja. Ja sam o njoj razgovarao još pre 10 godina, kada je gospodin Aleksandar Vučić, sadašnji predsednik Srbije, bio premijer. I jasno smo izrazili nameru i, da tako kažem, zahtev, težnju, želju da se u Pirot vrati vojska. Pirot ima lepu i modernu kasarnu i nije to samo pitanje bezbednosti, ne samo bezbednosti teritorije, nego i bezbednosti kada se dešavaju vanredne situacije. To je mnogo više od toga. To je ravno dolasku jedne fabrike, to je generator potrošnje, to je stabilnost i Pirotu je potrebna vojska i ja sam siguran da će se vojska vratiti. O tome sam pričao naravno i sa ministrima odbrane i sa načelnikom i komandantom kopnene vojske i tu takođe ima nekih pomaka. Od infrastrukturnih projekata plan je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, nove autobuske stanice, rekonstrukcija železnice, zelene pijace, rekonstrukcija ulice Srpskih vladara, izgradnja kompostane. Gasifikacija grada je jedan od ključnih projekata, kao i rekonstrukcija porodilišta opšte bolnice i izgradnja parkinga. Prioritetna je i izgradnja nove zgrade hitne medicinske pomoći, rekonstrukcija gimnazije uz postavljanje saobraćajno-školskog centra. Završetak rekonstrukcije zgrade Doma vojske i sajamskog prostora su također prioriteti, ali i nadogradnja otvorenog bazena izgradnjom akvaparka, dodaje Vasić. Biće nastavljena i rekonstrukcija tvrđave Kale, a biće izgrađen i novi turistički objekat Temsko. Planuje izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju gradskog stadiona. Još jedan od prioriteta je širenje liste mera populacione politike. Planirano je da se ulože sredstva za pomoć pri kupovini udžbenika za sve učenike osnovnih škola sa 5.000, a za učenike srednjih škola sa 7.000 dinara jednokratne novčane pomoći. Pirot nije provincija, već moderan evropski grad, istakao je gradonačelnik u obraćanju. O ostalim važnim projektima za razvoj Pirota koji su danas predstavljeni, izveštavaćemo vas narednih dana u informativnim emisijama. Operativnim planom odbrane od poplava predviđeno je čišćenje i uređenje kanala u nekim selima. Trenutno se radi u selu Barija Čiflik. Naša ekipa bila je na licu mesta. Meštani Barija Čiflika više decenija čekali su na uređenje kanala dugog 2 km. Vlasnici poljoprivrednog zemljišta, koje je inače odličnog kvaliteta, nisu mogli u svoje njive posle manje kiše zbog ogromne količine vode i izlivanja kanala. Trpeli su zasadi, kulture, a to se odražavalo i na džep poljoprivrednika. Na inicijativu Saveta mesne zajednice sela i uz podršku lokalne samouprave Pirota, ovaj problem se rešava. Uveliko se radi na čišćenju i dodatnom iskopavanju kanala na mestima gde je bio zatrpan. Vrednost radova je oko 4 miliona dinara. I značajan je i za meštane sela Barije Čiflik, kao i za meštane sela Gnjilan, meštane sela Suvodol, Blato, jer svi oni tu gravitiraju i imaju svoje neke, da kažemo, obradive površine, koje su nekada ležale pod vodom posle nekih kiša ili svega toga, nije moglo da se odvodnjava, a sad ovaj kanal će da, da kažem, isisava tu vodu, da u svim tim njivama može da se uđe i mehanizacijom, da se cela njiva iskoristi i da može da se radi. Prethodnih godina i decenija zbog zapuštenog kanala došlo je do stvaranja velikih bara prilikom i manjih padavina, plus podzemne vode, jednako zemljište koje nije bilo u funkciji, gde nije moglo da se normalno proizvode poljoprivredni proizvodi. Upravo uređenjem ovog kanala, koji je više od polovine praktično bio zatrpan, mi stvaramo uslove da se voda cedi i da sva ona podzemna i površinska voda koja se stvara prilikom padavina se odvodi direktno u Kostursku reku.
Operativnim planom odbrane od poplava za vode drugog reda lokalna samouprava izdvojila je oko 8,3 miliona dinara. Osim čišćenja i održavanja kanala u Barije Čifliku, Savov najavljuje i radove u drugim selima. Pored ovih radova predviđena je i Blatski potok koji prolazi kroz selo Blato, dužine oko 800 metara i time spašavamo ona domaćinstva i plus regionalni put Pirot-Leskovac od velikih padavina. Uradili smo Sukovski potok od mosta, glavnog mosta do Jerme i reku Klaću kod Cerove, također gde je bilo izlivanja vode u poljoprivredno zemljište i domaćinstva. Radovi na uređenju ovog kanala trebalo bi da budu završeni u naredne dve nedelje. Radovi izvodi firma Erozije iz Niša. Tokom letnjih meseci u ovom selu biće asfaltirano nekoliko sokaka i biće uređene prostorije mesne zajednice. A Gradska uprava Pirot uvodi nove elektronske usluge. Zahvaljujući Kancelariji za informacijone tehnologije elektronsku upravu vlade Srbije, postavila je 3 POS terminala za bezgotovinsko plaćanje u uslužnom centru Pirot. Ova usluga biće dostupna građanima već od sutra. Elektronsko plaćanje administrativnih taksi, naknada, poreza na imovinu i drugih usluga moguće je platnim karticama, Dinacard, Visa, Mastercard, bez obzira na banku koja je izdala karticu. Novi način omogućava se brže plaćanje i efikasnije ostvarivanje prava građana, saopštavaju iz gradske uprave. Juče smo sa predstavnicima Crvenog krsta Pirot razgovarali o tome kako funkcioniše narodna kuhinja i kako će ona biti organizovana tokom letnjih meseci. Ono što u narednom periodu Crveni krst planira je organizovanje obuke iz prve pomoći za decu predškolskog i školskog uzrasta. Crveni krst nudi obuke iz prve pomoći za firme i radne organizacije po komercijalnim cenama, kažu u Crvenom krstu. I sami smo svedoci šta se dešava i nesmotreno i pojavom ovih električnih trotineta i nepažnjom vozača i tako dalje. Tako da smatramo da deca još od malena trebaju da se navikavaju na da imaju neka osnovna znanja o pružanju prve pomoći na licu mesta do dolaska hitne pomoći. Pored toga mi radimo i komercijalnu obuku prve pomoći za radne organizacije, jer su radne organizacije u obavezi da po članu 15 zakona o bezbednosti na radu imaju obučena lica u svojim firmama. Tako da radimo i te komercijalne obuke, trenutno cena je 2000 dinara, obuka se održava jednom nedeljno, i uverenja mogu da se dobiju odmah sutradan. Prelazimo na vesti iz kulture i događaj koji obeležava sa sigurnošću maj mesec u Pirotu, a to je musical Neki to vole vruće. Akteri ove predstave, članovi ansambla Niškog narodnog pozorišta, su sinoć zaista pobrali sve simpatije pirotske publike. Ova predstava je inače dar Narodnog pozorišta u godini jubileja. Pirot se danima pripremao za mjuzikal Neki to vole vruće Niškog narodnog pozorišta. Tražila se karta više za hit predstavu koja puni pozorišne sale pune 3 godine. Tako je bilo i u Pirotu. Posle duže pauze zaljubljenici u pozorište imali su prilike da uživaju u magiji velike ansambl predstave u kojoj učestvuje više od 65 ljudi od glumaca, plesača do članova orkestra. Kada na to dodate kostime, scenografiju, muziku i zvučne efekte koji pojačavaju emocije, užitak je potpun. Adaptaciju čuvenog filma iz 1959. godine režirao je prvak drame Niškog pozorišta Aleksandar Marinković, koji tumači jednu od glavnih uloga. Kaže da iskreno voli mjuzikal i smatra ga pozorišnom formom budućnosti. Mjuzikal je takva forma i žanar da iziskuje to, da kažemo neki multitalent i dodatni napor. A kad je reže u pitanju mjuzikal, to da nam ne govorim kako je raditi ono i sa, ne znam, džez orkestrom i igračima, koreografom, horom, statistima i na kraju sa glumcima. A kad na to dodate i uparite da igrate i jedna od glavnih uloga, što se mene tiče, nikad više. Sad sam to radio i onda ili režiram ili igram. Ali zadovoljstvo koje dobijete posle
Znate, mi 3 godine igramo ovu predstavu koja se proda u nekoliko sati u našem pozorištu, a da se ne hvalim sad, i dobro smo prošli na mnogim festivalima, međutim, ono što je najvažnija stvar za mene i mojih 40 i nešto kolega koji su na sceni je to što predstava 3 sata non stop korespondira sa publikom, su reakcije uzajamne i česte i to nama čini veliko zadovoljstvo. Pored Marinkovića koji igra Joe-a, Dragana Mićalović i Uroš Milojević u glavnim ulogama Puslice i Jerry-a. Kažu da uvek ima uzbuđenje pred izlazak na scenu jer ova predstava nosi i veliku odgovornost. Volimo ovu predstavu i svi se jako zabavljamo. Evo, malo pre smo imali tonsku probu i na svakoj toj probi nešto novo iskoči, da li od strane muzičara, da li od strane nas, i nijedno igranje, ali verujte mi, apsolutno nijedno igranje nije isto. Sve nam, vrlo publika na neki način diriguje ritam. Kod mene lično je uvek prisutno uzbuđenje, posebno pre ove predstave, baš zato što igramo toliko, mislim, u stvari čak ne ni toliko dugo, ali dosta, ono, često. I onda, pošto zaista publika voli, gde god smo do sada i gostovali, što redovna gostovanja, što festivali u ovoj zemlji i ovaj van granica, onda nekako, kažem, ako pričamo o sebi, nekako mi je možda povećana odgovornost, čak i više nego sa uoči premijere, da prosto to bude u kvalitativnom smislu isto. U kvalitativnom smislu se trudimo svi, zaista svi izvođači, ne samo moje kolege i koleginice glumci, nego svi koji su iza, na sceni, ispred scene, mislim na muzičare, da to bude u tom smislu kako treba. Predstava Neki to vole vruće je samo jedan od programa koje svom gradu daruje Narodno pozorište Pirot u godini kada obeležava 2 velika jubileja, 135 godina pozorišnog života u Pirotu i 80 godina profesionalnog pozorišta. Još mnogo interesantnih događaja očekuje nas od ponedeljka. Naime, u ponedeljak 3. juna počinje u Pirotu festival dečijeg stvaralaštva na kom učestvuju predškolske ustanove i osnovne škole iz Pirotskog okruga. Festival se realizuje u okviru projekta Premošćavanje kulture. Koordinatori Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, saradnici Grad Pirot i Ministarstvo spoljnih poslova Republike Srbije. Festival počinje svečano u 11 sati, a čas da otvori festival ima predškolska ustanova 8. septembar iz Dimitrovgrada. Traje do 7. juna, predstave za predškolsku decu igraju se od 11 sati, a za đake osnovnih škola od 16:30. Polako i fudbaleri Radničkog završavaju svoje prvenstvene obaveze. Naime, u posljednjem 30. kolu Srpske lige Istok sutra dočekuje ekipu SFS Borac iz Paraćina. Meč počinje u 17:30. U istom terminu će biti odigrane i sve ostale utakmice zbog regularnosti takmičenja. Iako u vrhu tabele, drugo mesto na tabeli nije dostižno za bele, spremni ulaze u meč i nadaju se da će pobedom i osvojena 3 boda takmičenje završiti slavljem, kaže trener Goran Lazarević. Poslednjih godina u Pirotu, ali i u čitavoj Srbiji, sve su popularni borilački sportovi i to je lepo vidjeti. Ono što mi negde kroz program i prikazujemo da je džudo sve popularnije u Pirotu, i ono što je dobro takođe znati da deca koja se bave ovim sportom ostvaruju izvanredne rezultate, pratimo aktivnosti džudo kluba i po 0-10. Poslednja medalja Sofije Jovičić na olimpijadi, školskoj olimpijadi u Novom Sadu, Sofija na treningu, nema pauze. Sofija, najpre čestitke, vice šampionka Srbije, je li očekivano iz tvoje perspektive? Pa, očekivano jeste bilo. Jesam da sam se nadala za prvo mesto i dala sve od sebe, ali i drugom sam zadovoljna s njim. Kako gledaš sada i na školsku olimpijadu, i to je ozbiljno takmičenje, i kad se poredi negdje i sa Kupom Srbije i sa takvim, da kažemo, državnim prvenstvima u ovom sportu? Pa, jeste jedno od ozbiljnijih takmičenja, ali ne bih ga nazvala najozbiljnijim na državnom nivou. Rekla bih da u mojoj kategoriji bi bilo kadetsko najozbiljnije, a posle toga već juniorsko pa seniorsko i dalje. Ali
Što se tiče školskog ovog prvenstva, olimpijskih, sportske igre ili kako se to tačno zove, je li bila jaka konkurencija? Pretpostavljam da se tu srećeš i sa, ajde uslovno rečeno, koleginicama sa kojima se viđaš upravo na tim velikim takmičenjima. Jeste, bila jaka konkurencija. Imala sam i jednu takmičarku koja je u top 5 takođe kao i ja u našoj rang listi i sa njom sam bila i u finalu, pa mi je bilo teško da se borim protiv nje. Kakva je bila sezona? Sezona se za vas završava, tek vam predstoji, ali tu negde bit će pauze. Kako gledaš na sve ostvarene rezultate u ovoj sezoni? Rekla bih da smo na sredini otprilike. Tek treba da se takmičimo, tek će bude takmičenje do kraja godine. Nisam najzadovoljnija svojim ostvarenim medaljama i rezultatima. Mislim da će biti bolje ako nastavimo ovako da treniram. Kako su planovi za dalje? Sledeći pojas, kako to ide sada? Koliko treba vremena da prođe? Pretpostavljam da tu postoji jedna vremenska distanca da bi se polagalo za onaj najviši, jel tako, crni pojas. Ako ne osvojim nijednu državnu medalju, čekamo 4 godine. Ako osvojim državnu, onda 3. Ako osvojim evropsku 2 i svetsku 1 godinu, samo čekam. Koji bi ih još medalja bilo tokom ove sezone? Bilo je na kvalifikaciji za kadetsko 1., za juniorsko 3., na kadetskom državnom takmičenju sam bila 5. I to su mi najbolji uspesi ove godine, osim školskog 2. mesta. Tvoji planovi, negdje i tvoje želje, šta bi volela u narednom periodu? Volela bih da ostvarim dobar rezultat na Evropskom kupu koji će da predstavi krajem godine. Želim ti mnogo uspeha i mnogo medalja i mislim da ćemo dobre rezultate očekivati, ne samo od tebe, već i od tvojih kolega i koleginica upravo iz kluba. Hvala još jednom. Hvala puno. Da, pustit ćemo članove i po 0-10 da vežbaju, a naravno sa nama je tu i Danilo Drašković. Malo ćemo da mu prekinemo trening na trenutak. Danilo, možemo, je li tako? Danilo, sve čestitke. Vama je toliko gust raspored, ne znam da li istižete da odmarate. Svaki vikend je zauzet, ova deca gotovo da nemaju predaha i to je dobro negde čuti da ostvaruju ovakve rezultate, ali potrebno je da se napravi mala pauza. Nema predaha, je li tako? Tako je. Kao što ste rekli, gotovo svakog vikenda da učestvujem ne na jedno, već na 2 nekad i 3 takmičenja, to je i ovog puta situacija. U sredu smo učestvovali na školskoj olimpijadi i ostvarili fenomenalan rezultat, da kažem, duplo bolji nego prošle godine, kada smo samo ostvarili 2 medalje, ovog puta 4, jednu srebrnu i 3 bronzane medalje. Prezadovoljan sam kako smo odradili ovaj turnir, naporno smo se pripremali ne samo za ovo školsko takmičenje, već i za predstojeće takmičenje koje nas očekuju. Već za vikend nastupamo na Evropskom kupu pod nazivom Evropski kup mladih nada i tu nastupamo sa naših 4 najboljih takmičara, sa Kostadinom Kostićem koji je osvajač ovogodišnje medalje na državnom prvenstvu, Mija Nikulić koja je prošle godine bila vicešampion države, Teodore Petrović i Maša Potić. Takođe, jedan deo ekipe se takmiči na prvenstvu centralne Srbije, takođe u subotu, tako da će Marko Cenić preuzeti tu ekipu i nadam se da će i oni da ostvare odlične rezultate. Kako su očekivanja od Kupa Mađarsku? Pa ovo je za nas prvo takmičenje tog tipa. Cilj nam je da deca steknu neko novo iskustvo i zajedno sa decom i ja. Koncept takmičenja je dosta drugačiji nego kod nas. Kažem, kod evropskih kupova takmičenje traje 3 dana. U petak stižemo, tu je neka prijava, akreditacije se uzimaju, deca prolaze rigorozne kontrole kimona, znači oprema mora da bude po nekim standardima i tu se mere takmičari. Potom neki mali odmor, sutradan je takmičenje, podeljeno je na 2 dana. Prvog dana idu 5 prvih kategorija i tu nam nastupa Maša Potić. Takođe imamo kontrolnu vagu, deca se prvi put susreću sa takvim sistemom, znači gde mora takmičar da bude na kontrolnoj vagi 5% teži ili da bude u tom opsegu. Sledećeg dana u nedelju nastupaju naši najbolji takmičari kao što su Kostadin i Mija i nakon toga imamo neku trening sesiju koju će da drži licencirani trener.
Šta se dobije praktično ovim takmičenjem? Ukoliko oni ostvare dobre rezultate, budu osvajači medalja, to je negde malo čas i Sofija napomenula, ja baš nisam u ovom sportu i ne znam apsolutna pravila, ali kako to sad funkcioniše? Oni imaju neke benefite, ali tako se i rangiraju takmičari na toj lestvici. Tako je, takmičar dobija ogromne bodove, da kažemo, jedan od najvećih bodova nose ovi evropski kupovi, pored evropskog prvenstva, svetskog prvenstva i Grand Slamova, tako da će oni svakako da dobiju veliki broj bodova i nadam se da će da se nađu i da zadrže ovu poziciju, jer su oni u tri najbolje trenutno u Srbiji u svojoj kategoriji, u svom uzrastu. Takođe, osvajanjem bodova klub skače na rang listi, tako da mislim da je to veliko iskustvo i da će da nam služi kao priprema za predstojeća prvenstva. Šta vas očekuje posle ovoga i do kada traje sezona, kako to funkcioniše u džudu? Sezona nam traje do 22. da kažemo juna, imamo takmičenja, ali nemamo pauze, odmah nakon svih takmičenja idemo na trening kamp u Grčkoj, u Janjinama, kako bi se Sofija Jovičić i ostali kadeti, kao i neki juniori, što bolje pripremili za neke evropske kupove koje imaju tokom letnje sezone. Tako da mi nemamo gotovo pauzu, a deca treniraju gotovo svakog dana, nekad i po dva treninga na dan. Jeste naporno to kad uporedimo sa svim njihovim obavezama, nemaju onda mnogo vremena ni za društvo, ali očigledno je da ovo vole, jer ste očekivali ovo sada kada se vratite malo unazad, vi kada se negde rađala ideja o formiranju kluba, ste očekivali da će ovo danas ovako da izglede? Ne, nadali jesmo, imali smo od uvek neku viziju, ali, kažem, nisam mogao ni da slutim da će deca za toliko kratko vremena. Znao sam da je potrebno vreme da prođe, da bi deca stasala, ali stvarno nikad nisam sanjao da ćemo moći za, kažem, nepune tri godine da ostvarimo ovakve rezultate. I veliki broj devojčica se negde opredeljuje, džudo jeste i bazični sport i tu se u stvari stiče ta koordinacija. Obično devojčice vezujemo za neke nežnije stvari ili za balet, ali i kolektivne sportove i lepo je to vidjeti. Tako je, već smo se izjednačili, da kažem, od 120 članova, već smo na nekih 50% da su devojke i trenutno ostvaruju bolje rezultate. Da napomenem da u kategoriji do 12 godina naše devojčice zauzimaju peto mesto na rang listi, odmah nakon Zvezde, Partizana, Rakovice i Žandarmerije, što stvarno nas izdvaja od svih gradova u okolini. Nećemo da vas previše zadržavamo, trening je u toku, još nekoliko sati je ostalo tako do puta u Mađarsku, mnogo uspeha i očekujemo dobre rezultate na ovom evropskom. Hvala vam puno. Hvala još jednom. Da, čuli ste najnovije informacije iz judo kluba IPO 010. Ovo uključenje radimo nešto drugačije u odnosu na prethodna, negde smo se potrudili da zabeležimo jedan od poslednjih treninga one dece koja idu na evropski kup. Želimo im mnogo uspeha, naravno pomno pratimo rezultate ne samo džudiste, već i svih sportista u Pirotu. I ovom pričom o džudistima smo zaokružili današnje druženje u Hronici okruga na dlanu. Mi im želimo mnogo uspeha na predstojećem evropskom kupu. Naravno, pratimo pomno i poslednje kolo u kom igra Radnički, domaćin je na terenu. Naravno, pratimo i sve ostale dešavanje u dane vikenda. Vidimo se ponovo u ponedeljaku u istom terminu. Hvala na pažnji. Naravno, ostanite i dalje uz nas i prijatan vikend.